Da li bi radije da kad podrignem smrdi na jaja ili kad prtnem zeleno Pozdrav svima, dobrodošli u novi video priče pod lampom. Tačnije, ovaj će biti challenge pod lampom. Niđe veze. Danas smo odlučili da napravimo challenge Would You Rather. Znači, šta bi prije uradio, dobiješ dvije opcije i moraš izabrati jednu od te dvije opcije, ali je zeznuto da kažem. Tako da bez dalje priče, Čekaj. Hoćemo krenuti. Ajmo krenuti, evo ako. Prvo, hoćemo krenuti. A znaš, ne mogu. Da li bi prije živio jedan život od 1000 godina ili 10 života po 100 godina? Štil čavari. Ajde. Jedan život od 1000 godina, pa ko će 10 puta školovat? Evo, to je, slažem se. Znači, jedan život od 1000 godina obojica. Vinegar je valjda umak nekakav ljut. Ja mislim, nisam siguran, glavno je tu bacit ću ovdje prijevo. Znači, da li bi prije koristio kapi za oči od toga? Ili bi koristio... Ili bi koristio toalet papir napravljen od šmirgl papira. Boga mi teško, boga mi teško. Ajde, okay, prvi. Ja kap za oči ne koristim, aj kad bi koristio ne idem, ne koristim i ko što koristim toalet papir, tako da kapice od ovoga umaka štavne. Ne bi ja bojam kapice. Sada ostane bez očiju konju jedan. Ajde, govori. Aj kapice za oči. Znači ti... Oči manje više, ma ja. Da li bi više volio da nemaš laktove ili koljena? Čekaj, da ti... Koljena ne mogu hodati. Pohodaš isto hendikepirano, ja, lakše je, to, ko će jest? Kako ćeš jest? A, ne mere, nikako. Znači, koljena. Znači, više volio da nemaš koljena. Pa ja. E. Šta bi ti? I ja isto. Isto, a je ovo što je. Da li bi volio više da... Da li bi više volio da imaš zmaja ili da si ti zmaj? Evo ja ću odmah, znači, ja bi više volio da imam zmaja. Ej, i ja isto. Abu, ajde... Pošto hoći ti ja što prvi odgovaraš? Ajde, dobro. Pa, ajde. Da li bi volio... Da li prije volio... Da ima, da nemaš... Da nemaš dlaka nigdje na tijelu... Ili da imaš dlaka po čitavom tijelu i ne možeš ih obrijeti. Hajde, čijelo gore, dole, bolje, ja to prvo, da nijem dlaka, šta će? Ej, ja, mi smo luknuti. Ti znaš, ba, isto medvjed bude. A budaš i ovako isto medvjed. A dobro, hajde, glup se. Ovo je sad komplikovano. Da li bi više volio da nikad ne možeš govorit, ili da uvijek govoriš sve što ti je na umu? Znači, šta god misliš, to kažeš, ili da nikad ništa ne kažeš? Ja bih volio ovo drugo. Iskreno. Šta uzmaš moje mišljenje? Aj, ovako, pošto sad ovo niđe veze. Obojice isto odgovaramo. Znači, ide jedno pitanje tebi, jedno meni. Eto, hajde ti ovo odgovor. Gde pročitaj. Da li bi više volio da ne možeš pričati ili da moraš pričati uvijek šta god je na umu? To drugo da mogu pričati šta god je na umu. Da li bi više volio da možeš čitat? Ili da možeš čitat misli drugima? To je tebi pitanje. Znači, da li bi više volio da mogu čitat ili da mogu ljudima čitat misli, a da sam nepismen? Jara, ne mogu. Pa dobro, imam tebe, ti pisao za mene i čitao, a ja bi čitao misli. Drugo, znači, da mogu čitat misli, a da sam nepismen. Logično. Da li bi radije da možeš promijeniti prošlost ili da možeš vidjet u budućnost? Ja radim promijeniti prošlost.
Pa dobro, ovo je sad kaj kontroverzno, kako se kaže. Jer ako možeš vidjeti u budućnost, možeš to spriječiti, a ako možeš mijenjati prošlo, što se desi u budućnosti, ti to promijeniš, tako da... Logično. Bravo, sad. Hvala. Evo. Ali bi više volio da moram kihnut, a ne mogu, ili da imam nešto u oku i da me iritira čitavu godinu. Kihneš pa ne možeš. A kad te žulja u oku... Ma, ništa, nema ove premišljanja. Ne, odgovorim omako. Šta bolam govorim, nemam premišljanja, znači da moram kihnut, da ne mogu, znači... I ne možeš. A bolje, bo kod te ovo, joj, ništa tu. Znači, da, moram kihnut, da ne mogu. Da li bi više volio da pričaš sve jedan jezik na svijetu tečno, ili da budeš najbolji u svijetu nečemu po tvom izboru? Eto, hajde navedi, ako ćeš to, navedi šta. Šta ćeš o tom? Pošto on ne voli jezike, zna da će zabrati ovo drugo. A ko kaže ne voli jezike? Da, pa kad bi znao onda, prvo obalo da znam jezike. Pa ne moraš ti. Da sam najbolji u nečemu po mom izboru. Pa šta bi ti ja, budi ti najbolji, ja ću jezike. Pa najbolji ću tu pričan svih jezika. Ne bi više volio da imam onaj snježno odijelo, kako se to kao, prese što su. Znači, da li bi više volio da sam go na Antarktiku, jest, ili da sam obučen kao ono zimsko odijelo imam na sebi u pustinji. Jorane moj, ja odijelo to zimsko mogu skinit sa sebe, a ovo vam, boga mi se, ne možeš obući. Ne znam ja. U pustinji me ne može niko naći, ne može mi nije li niko naći. Obići smo sve u pustinji me naći, tako da... Ovo za pustinju, znači da sam u zimskom odijelu. Ajme dalje. Znači za tebe sad ide pitanje. Da li bi... prije da smrdiš ko govno i da ne znaš to, ili da konstantno njušiš, znači kako udahneš, da njušiš govno koje niko drugi ne njuši. Znači što god udahneš, smrdi na govno. Ili da ti smrdiš na govna da ne znaš. Da niko ko mene ne zna. Šta? Da niko ko mene ne zna da smrdim. Da ja osjetim smrad, da... To drugo govno. Znači ovo je da stalno mirišiš. Hajde. Znači smrdiš. Da li bi više volio da me svrbi tijelo konstantno ili da sam ljepljiv do kraja života? Oboje do kraja života. Boga mi. Znači, da bi više volio da me stalno svrbi nešto ili da sam zlijepljiv do kraja života. Ma joran, da sam ljepljiv. Joran, ako uzmeš ono ko Spider-Man se potneš. Znaš. I obučiš odijelo ovako kad te svrbi, bolam stalno ću češka, što je normalno. Pa dobro, češkaš ti ovako. Eh, to počeš im plesku. Da li bi prije pojeo... Šta je ovo? Neprofesionalizam. Ovo je zadnje, znači, ali... Aj, dobro. Da li bi radije pojeo času bljuvotine ili polizao skitnici noge? Lutalit. Vrašti ovo. Odgova. Čekaj, kad neko ne... Ima kakav treći odgovor.
Neće moći 3 dana jesti. To drugo. Reći šta? To polizat lutac noge. Sve narod! 94% znači ti je to izabralo. Pa za mene, zadnje, pošto i on ima nekako odvratno, da kažem. Da li bi radije da kad podrignem smrdi na jaja, ili kad prtnem za ono aj, ne! Aj što, još nije u tebi toliko... Logično, ne. Znači kad podrigne da smrdi na jaja, jebli kad god podrigne neko smrdi. Ono kad prdneš... Ale jaja. Pa dobro, smrdi uvijek god okreneš. Da, eto, ja mislim da je to kraj, ali... Neće više, dobro, dosta. Dosta vam, šta hoćete više. Da, evo. Ajde, pusti kuću. Šefe, ba... Nemoj peća! Da, dobro, evo ako neće, hajde ti odjava sad. Ajde, volan, radi što. Ne znam, ja radi. Ajde. Hoće dio kanala, ne znam, odjaviti klip, jebu, ja, sliku svoje. I eto, to je bio... I eto, ovo je bila još jedna epizoda priče pod lampom, tačnije je bilo, eto, challenge pod lampom. To je to za ovu epizodu i vidimo se u sljedećem videu. I eto, samo da još kažem, ne znam što kažem, uvijek nešto još reći. Rećemo još da nećemo ništa reći, da pozdravljamo koga pozdravljamo. Sve koji gledaju. Rećemo oni od tamo. Ajde, pozdravljamo Crnu Goru. Eto, pozdravljamo ekipu iz Crne Gore, pronaći se koji su. Znaju koji su i sad ne nabrajam, ima i dosta. Eto. Ajla, Zraz, Lejla, Elma. Ne znam, ima vas dosta dole. Tako, eto, veliki pozdrav za vas i za ostale gledalce također. I vidimo se u idućoj epizodi, jel tako? Tako je, kolega moj, gdje si odzio, hoćemo... Alo, šefe, ba nemoj panča, moraš biti sabran, nije. De, bola, alo, liga, nam gdje, ajmo javiti klipa. Znači, idući klipa, što pljuje? Nemoj pljuje. Nemoj pljuje. Točno. Tako da, doviđenja, vidimo se, čao! Idi ti reci, čao! Reci, čao!